Pa nije na meni da to prosuđujem, ja ću dozvoliti i auditorijom i publici da o tome sudi. Ja mogu da kažem da mi je bilo ogromno zadovoljstvo i da je stvarno uzbudljiva uloga i da je, prosto mi smo napravili film, ali to je i serija, dakle, ima tu još puno scena i stvarno razvoj lika je jako dobro napisan i ono što je meni bilo jako zanimljivo, ja volim ulicu, volim ljude sa margine, provodim i dalje ponekad sa takvim ljudima neko moje vreme. To su zanimljivi likovi i često se ispostavi da ta grubost i ta neka, ajde da kažem, nasilnost je baš zbog toga što su nekad u životu bili povređeni. Dakle, to su ljudi koji nisu odrastali baš na pravi način i sa pravim usmerenjima, i onda je nekako meni to bilo jako zanimljivo i mislim, ako sam uspeo da prenesem neku emociju, a to je osnovni zadatak, jeli, onda sam zadovoljan. Osim što si obrijao glavu, kažeš, da. šta je još bio težak zadatak za tebe? Pa ja moram da priznam da meni ova uloga nije teško pala. Ja sam se potrudio da napravim jednu vrstu transformacije, naravno i kostim i šminka su u tome dosta pomogli, ali nekako nisam se mnogo mučio i kažem sa rediteljem Nemanjom Ćeranićem, ja kada sam pročitao te separate i delove scenarija, ja sam rekao ovo je moja uloga, sad vi možete da rizikujete, ali ja mogu da garantujem da ovo mogu da odigram i da umem da odigram ovo. Tako da mi nije bilo nešto specijalno teško, a bolje rečeno, ova uloga mi je legla. Bilo je mnogo nekih težih uloga u mom životu, koje sam morao da gradim i za koje sam morao da se više pomučim. Tako da, kažem, ovo je bila jedna lepa igra i prosto nekako, ja kad smo na setu tih 12 sati, kad snimamo, ja nekako stvarno i u tim među, kada se priprema jeli, kadar, ja nekako i u tom trenutku ostanem Džamba i nekako tako se ponašam i tako živim ulogu. Tako da u tom smislu nije bilo lako, to zna moja žena, pošto ja i kod kuće onda nekada donesem tu ulogu. Nije to lako. Pa, sticam okolnosti, znam Miću Softića, tamo sam na Doročelu išao u srednju školu, znam šta je Šipka, znam šta je Gori Doročelu, šta je 25. maj. Poznao sam i neke mangupe iz mog vremena, jeli. Tako da jesam, znao sam za dosta priča, ali da, postoje tu neki detalji za koje nisam znao, pa sve to čini mi se uticalo na nas, na našu igru, na naše likove, tako da da, ima dosta toga i u seriji kada film bude odživio svoju bioskopski život, serija otkriva još mnogo, mnogo, mnogo nekih detalja iz njegovih života, tako da biće to onako prilično uzbudljivo. Pa Husa je jedan skroman čovek, on je bio dosta stidljiv, moram priznati, i inhibiran, naravno, jer nije glumac na početku, ali mi smo se stvarno potrudili da ga u tom smislu oslobodimo i da mu damo neke savete, jeli, kako da gradi lik i kako da se bavi glumom na filmu. To nije isto kao u pozorištu, naravno, ali on je inteligentan čovek i vrlo brzo je ušao u štos. Kad su u pitanju kadrovi, promjena objektiva, ritam snimanja, učenje teksta, ritam scene i tako dalje i tako dalje. Tako da čini mi se da je stvarno napravio jedan veliki podvig, pogotovo zbog toga što nije glumac, ali s druge strane, Romi imaju jedan urođen talent za glumu. Tako da to možemo da vidimo i kada gledamo ovog
Alena, malog dečaka, koji je stvarno, meni je nekoliko puta bila knedla u grlu, ja sam isto prvi put sada gledao film, nisam odao do kraja, nažalost, jer sam morao da izađem, da dam neku izjavu. Ali prosto, znamo i po Kusturičnim filmovima i po nekim drugim filmovima da Romi prosto imaju taj talent i za pevanje i za glumu, tako da se on nekako jako dobro uklopio i mislim da je ovo važna stvar za njega. Pa ja volim razne pesme, dževe, zavisnosti od mog trenutka i mog raspoloženja. Uspeo sam u životu, nedelja, naravno, zapalite za mnom sveće. Živote, ženo bez morala i tako dalje, ali moram priznati da sam ovu pesmu koju sam i otpevao u filmu nekako posebno zavoleo. Znao sam i ranije za nju, ali nekako sad je češće pevušim nego ranije. Kako si pripremao za ovu informaciju? Kako si pripremao za ovu? Pa nisam se specijalno pripremao. Razgovarao sam dosta sa Džejevim i Džambirim prijateljima, sa ljudima koji su sa njima živjeli život. Kroz scenario, kroz saradnju sa rediteljem i sa scenaristom Stefanom Boškovićem. Dakle, to je sve naravno imalo neke pripreme. Nismo mi prosto sleteli na set. Bavili smo se time, bavili smo se otprilike kako bi to trebalo da izgleda i bilo je to jedno lepo putešestvije. Da li ima nekih interesantnih anegdota sa snimanja? I pa da ti kažem, sve te anegdote koje su se desile su i suviše privatne da bih ti ja sad ispričao. Tako da ja nisam jedan od onih glumaca koji voli da priča anegdote. Ali bilo je, naravno, bilo je događaje koji spadaju u format anegdote, sigurno.